pročitao sam ovaj dnevni red, pa vidim ovde da su sve tačke većinom vezane za prolom banju, za izgradnju kolektora i još raznih stvari. Pošto vidimo da iz budžeta opštine Kuršumlija 70% novca ide za izgradnju prolom banje i Lukovske banje, pa predlažem da se više sednice ne održavaju u Kuršumliji, nego se održavaju u prolom banji ili u Lukovskoj banji. Putne troškove nećemo da tražimo, mi od policije i opozicije, a vi ćete gore bar po jednu čašu prolom vode da nam date džabe. Ako se slažete, ja možem staviti na glasanje moj predlog. Hvala. Da li ima još neko predlog za dopunsku tačku dnevnog reda? Stavljam na glasanje predlog dnevnog reda plus predlog koji je dao gospodin Milošević, koji je za. Koliko, 19? Četvoro, petoro. Ko je za dnevni red koji se dobili materijalno po poznom roku? Protiv, uzdržani, konstantan da je dnevni red usvojen sa 19 glasova za. Pre nego što krenemo sa tačkama radom po tačku dnevnog reda, imamo zapisnik sa prethodne sednice. Da li neko ima primedbu na zapisnik? Zoran Sošić. Zvani se prisutne, ja se ne slažem sa zapisnikom. Neko je, ne znam da li namerno ili nenamerno, izbacio u tačku 13. Prošli, pošto smo imali nešto. Oko Grobljanske ulice, oko... Nemo zapisnik. Pa nema tamo neko. Verovatno, ko kuca, ko piše, ko šta mu. Cenzura, ima tonski zapis. Tačka 13. Nije, je bilo Grobljanska i... I Krista. Nije ovo što bi ti nešto bilo. Ko je kucao zapis? To je bilo... Trebalo da bude bila tačka 8 na tačka dnevnog reda, gde je činjenica da ispostavila se ova tehnička greška sa pomenutim nizom ulica i na vaš predlog tačka dnevnog reda je skinuta. Zašto? Što ovde kaže, zbog tehničkih grešaka u materijalu, tačka 8 je povučena sa dnevnog reda sednice. Ma jeste to okej, nego... Ja sam pitao, nema komentar, nema ništa, kod ošte nismo pričali njoj. Koja je primetba da se unese onaj spisak onih ulica koje su... Da daš pauzu pola sata. Ona skupštine, kako se znači? Cela tačka je brisana. Na vaše insistiranje. Sad treba da vrati. Pa ne možete vi moj komentar da izbrišete. Sad ja nekom ako ga iznabijam majke, vi ga nakucate tamo. A kad ja tražim nešto da skine, vi ga izbrišete. Kao što se kaže za govornicu, mora da uđe u zapisnik. Imate primetbu da se u zapisnik ubace sve reči koje su kazane vezano za tačku koju smo brisali, tako? Da se presluša ponovo tonski zapis i da se otkuca zapisnik. Čega je brisano? Imate predlog da se zapisnik usvoji sa tim izmenom. Ima li još neko primetbu na zapisnik? Primetbu? Ko je za to da se zapisnik usvoji sa ovim izmenama koje predlaže gospodin Stošić? Može da ustavi. Možda ponovno neko se bude zapisnik. Možeš ti da ono zvajaš ili zvajaš?
Ne, vi samo konstatuješ primjer za sad. Da, moramo sve zapisati. Da, sad ćete u sledeći slušenje, da sledeći slušenje. Da, da, da. Konstatuješ primjer za sad. Moram je da vratim što ovo što ovo. Kako se kaže, konstatujemo da primjedbu na zapisnik koji ćemo korigovati i zapisnik s ove sednice ćemo usvojiti sa ovim korekcijama na prvoj narednoj sednici. Tako da, to bi bilo to. Kolektora otpadnih voda i postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda u Prolom banji. Dobili ste materijalu, predlagač Direkcije za izgradnju, prisutan direktor i gospodin Nantić koji se ovo duže vremena bavi. Neki izađe direktor, malo da nam objasni. Predlagač na predlog opštinskog veća. Neka izađe direktor malo da... Neka izađe predsednik veća i neka obrazloži. Pošto je na predlog veća. A predsednik veća je... Odluka je na predlog opštinskog veća. Da može predsednik veća? Može, zašto ne može, ali za ove stručne detalje... A nema stručni predlagače predsednik veća? Kako mogu da predlaže, to nije stručno? Trenutno nije to izašao. Ovo nije tu. Kako ga nije, bre, on direktora stavi u svoj banji. Zovite ga kako je sam... Ali tu direktor? No, znači da je ovo je u materijalu. Morala je odluka da prođe veće, ali sve stručno vezano za ovu i narednu tačku obrazlaženom ljudi nije, i na veću i na skupštini iz direkcije. Tako da ovde možete sve vezano za tačku 2, 3 i 4 da pitate direktora direkcije i gospodina Dejana Pantića. Ama šta ima da pitamo direktora direkcije, ovo je predlog opštinskog veća. Šta ima njega pitamo samo da... Da radi. Sjedava se na predlog opštinskog veća. Se gradi kolektor u Probanju. Predsednik opštinskog veća je po funkciji predsednik opštine. A predsednik opštine je i jedan od direktora Planinke, koja gazduje Prolom banjom. Pomoćnik generalnog direktora... I ujedno, u stvari, privatne firme, to da se naglasi. Znači, oni narodnim parama iz opštinskog budžeta grade svoju privatnu firmu, predsednik opštine. To je van svake pameti. Pa da je neko drugi obnov bi bio uhapšen za 15 minuta. Ali, bit će vremena za to. Možda sada neće, ali Boga mi kako funkcioniše predsednik opštine, on će biti žrtveno jagnje samo, ništa drugo. To je totalni haos. A to što ne prenosi televizija, skupštinska zasedanja, pa ljudi ne mogu da čuju, ali Boga mi čuće svi sigurno šta se ovde radi i kako se troše narodne pare. Za nekog nema možda, za sirotinju tamo kome je dete bolesno, nema 5.000 dinara iz opštinskog budžeta, socijalna pomoć, a kolektor koji košta nekih sigurno, da ne preteram jedno 20 miliona, verovatno, ne znam tačno, jer ovde ne piše. Za to ima para. Da mažemo masnu gusku sirotinskim parama, dokle više vre. Vas nije sramota da glasate. Vi poltroni koji ste pozapošljavali po jednog iz kuće, sada glasate da idu milioni i milioni iz opštinskog budžeta da se gradi privatna firma predsednika opštine. Odborniče Miloševiću, nemojte vređati se odbornike. Pa kako nisu, šta su? Pa evo, sledeće skupštine ima da nabrojim svako šta je uradio lično za sebe. Ko je koga zaposlio i koga iz porodice zaposlio. I vi zbog toga glasate ovde. Svako ima neke lične interese i glasa tamo da se gradi Planinka. Dokle bre više, bre ljudi.
Šta vi radite ovo? Šta mislite da otimate pare od naroda da bi gradili privatnu firmu, presek opštine? Ovo je bre organizovani kriminal. Znači, klasičan organizovani kriminal se dešava u našoj skupštini. Kompletno od vrha do odbornika. Svi ste korumpirani i svi ste u kriminalu. Vi ste kupljeni radnim mestima, neko možda i novcem. To je kupovina vašeg poverenja da bi glasali da oni grade svoju firmu. Razmislite šta radite. Hvala. Što su se javili za reč? Goran Đorđić. Malo košulju kupio. Pozdravio sve prisutne. Što se tiče ove tačke dnevnog reda, sva sredstva za izgradnju kolektora i pročistača otpadnih voda u Polom Banji neće biti finansirana iz budžeta, nego će se konkuriše, sad će slučiti sa mjestori za dođi da vam objasni znači. Može objasni, piše ovde, to je finansirano. Finansirano, znači mi konkurišemo, a daj bre, ajde Gorane, a što niste ovde stavili u odluci, onda kako će se finansirati? A ne može čoveče, alo, šta piše ovde? Kao investitor određuje se opština Kuršumlija. Dobri investitor, da, ali sredstva neće da bude za opštinu. Šta si bre doručkao? Šta si doručkao ti bre? Šta? Kaži šta si doručkao? Ja je li mlek? Šta si doručkao? Šta pričaš za ti glupost? Ja tebe ne pitaš šta si doručkao. Ne možeš da me pitaš. Ili ja ne uzimam tvoje pare, ti uzimaš moje. I krckaš moje sa budžeta od poreza. Ne može ti. A šta će Sunčica da objašnjava? A ne radi u direkciji, ne može da objašnjava. Neka objasni predsjednik veća. Ovo je na predlog opštinskog veća. Neka dođe predsjednik opštine ovde koji je i predsjednik opštinskog veća, neka objasni. Nemojte meni da pričate, pa ja sam bio 4 godine. Investitor je opština. Ali šta je pare? Pa gde su prikazana sredstva u budžetu za te namene? Pa nema ih. Ako ide preko direkcije, ali tako? Gorane, da ti pitam nešto. Gde su ti prikazana sredstva za ovu investiciju? U planu i programu? Čekaj bre, pa ne možeš ti da usvati. Alo, dečko. Izvinjavam se. Mora da imaš obezbedjena sredstva da bi mogao da radiš. Ne možeš ti prvo da usvojiš, pa će da bit će. Vi funkcionište kao vaš predsjednik Vučić. Bit će, sutra, malo sutra. A pare idu iz opštinskog budžeta. I otima se od naroda da gradite vi firmu. Dobro, slažeš nešto što ne znaš. Nisi ti dovoljno upućen, ti si kod njih, jesi njihov vojnik, ali ne znaš ti kako oni funkcionišu. Pod krala mu si greška. Ti da braniš nešto što ne treba da braniš. Ti si, evi, pa nemate vi šta da branite ovde. Piše lepo ovde koji investitor. Opština Kuršumlija, znači iz opštinskog budžeta. A to što ćete vi da konkurišete, pokačite to mačku o rep. Da li se još neka ovdje za reč? Kako da ne. Inspirativna tačka dnevnog reda. Inspirativna tačka za priču. Nemoj da se ponavlja. Ne se žurimo, možda zaradimo dnevnicu, presječa. Žao mi je samo što ne vidim ovde predstavnike javnog informisanja, da se ovo malo čuje u narodu, ali evo tu je gospodin koji snima, ko prati ove društvene mreže, Facebook, internet i sve portale, doduše moj prijatelj Menda slabo tamo zastupa opoziciju, ali nema veze. Ipak se čujemo i vidimo. Evo, ja sam stvarno voleo da izađe, pošto je ovo na predlog opštinskog veća odluka, da se pročita odluka prvo, ali pošto predsjednik nije u mogućnosti da izađe, promukao je nešto,
Evo ja ću da budem dobrovoljan da pročitam odluku. Na osnovu člana 32 zakona o lokalnoj samoupravi, službeni glasnik Republike Srbije, broj 129/2007 i član 41 statuta opštine Kuršumlija, službeni list opštine Kuršumlija, broj 22/2008, 8/2009, 7/2011 i 15/2014, a na predlog opštinskog veća opštine Kuršumlija, Skupština opštine Kuršumlija na sednici održanoj dana donosi odluku o izgradnji kolektora otpadnih voda i postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda u Prolom banji. Član 1. Ovom odlukom utvrđuje se da je od interesa opštine Kuršumlija izgradnja kolektora otpadnih voda i postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda u Prolom banji. Propisuju se uslovi i način izgradnje kolektora i postrojenja i određuje se investitor i nosilac radova na izgradnji. Član broj 2. Kao investitor određuje se opština Kuršumlija, a JP Direkcija za izgradnju, urbanizam, planiranje, projektovanje i stambene poslove Kuršumlija, čiji je osnivač opština Kuršumlija, kao nosilac posla. Član 3. Sva raspoloživa dokumentacija koja je izgrađena ili će se izraditi preko JP Direkcije za izgradnju, urbanizam, planiranje, projektovanje i stambene poslove Kuršumlija, a za potrebe opštine Kuršumlija poslužit će za pripremne radnje u svrhu eksproprijacije radi izrade elaborata eksproprijacije i utvrđivanje javnog interesa za izgradnju kolektora otpadnih voda i postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda u Prolom banji, kao i za donošenje, odnosno izmenu i usklađivanje odgovarajućih planskih i drugih akata saglasnosti i dozvola. Član 4. Izgradnja kolektora otpadnih voda i postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda u Prolom banji u smislu ove odluke obuhvata izgradnju objekata na katastarskim parcelama broj taj KO Veliko Pupovce i katastarskih parcela broj taj KO Prolom. I član 5. Na osnovu ove odluke projekta eksproprijacije i ostale projektne dokumentacije podneće se predlog Vladi Republike Srbije za utvrđivanje javnog interesa za eksproprijaciju radi izgradnje kolektora otpadnih voda i postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda u Prolom banji. I član 6. Ova odluka stupa na snagu 8 dana od objavljivanja u službenom listu opštine Kuršumlija. Sad ću ja da pojasnim malo šta znači ovo što sam pročitao. Prvo mora da se izvrši eksproprijacija zemljišta, znači da kupi opština zemljište gde će se izraditi taj kolektor. To su ove parcele ovde, znači treba sredstva za to. Investitor je opština Kuršumlija, to će da radi direkcija normalno i da projektuje i posle naći će se podizvođač ko će to da radi. Znači to su ogromna sredstva. Ja sam predsednik opštine. Prošli put skrenuo pažnju i pitao sam ga, postavio sam pitanje na koje mi je odgovorio. Ja sam mu postavio pitanje s kojeg je mesta došao na mesto predsjednika opštine, s kojeg radnog mesta. Odgovorio mi je pomoćnika generalnog direktora specijalne bolnice Prolom banja, zadužen za Lukovsku banju. Ovde sam odbornik u dva saziva, skrenuo sam mu pažnju i obećao sam mu, do sad nisam podnosio krivične prijeve, ali posle ove odluke moraću lično njemu kao predsedavajući veća i glavnom i odgovornom čoveku za izvršenje i nalogodavcu za izvršenje budžeta. On direktno, znači, odvaja sredstva građana Kuršumlije i investira u svoju privatnu firmu, akcionarsko društvo AD, znači AD, lepo piše Planinka. Ovo je sramota šta se radi, ja živim u centru grada ovde, mnogi odbornici su iz centra. Mi ne možemo ovde da živimo, znači, od smrada koji izlazi iz kopalnika. Niko nije za to da se ta fabrika zatvori, ali sigurno smo za to da se reguliše ovde otpadne vode koje se izlivaju iz Sipošika u Banjsku. I sad će meni predsednik opštine kaže da je prioritet izgradnja kolektora u Lukovskoj ili u Prolom banji, a nije prioritet izgradnja kolektora u Kuršumlji za Šik, uopšte za grad. To je bruka i sramota. Ovo je bruka i sramota i onda će direktor direkcije ovde da se upliće u vrzino kolo. Ne trebaš uopšte gore ne ovde da izlazi, znači uopšte ovo ne treba da se komentariše. Ovo je pljačka, znači obična pljačka naroda i građana Kuršumlije i ovog budžeta opštinskog. Svako ko učestvuje u ovome, budite uvereni da će da odgovara. Pre ili kasnije. Možda će sad te krivične prijave da završavaju po fiokama. Ali budite uvereni kad se ova garnitura skine s vlasti da će sve to da se procesuira. A to će brzo da se desi. Jer ovo što se ovde radi, ovo je nezapamćeno stvarno u nekoj novijoj istoriji. A daj bre ljudi, da li vi mislite da smo mi toliko ludi i blesavi?
Ja bih voleo da izađu evo i odbornici pozicije da, da odbrane ovu odluku, da kažu da je prioritet izgradnja kolektora za prečišćavanje vode u Prolom Banji, a nije prioritet izgradnja kolektora za prečišćavanje otpadnih voda za Simpošikatu ili za Košumlju. Neki izađe jedan ovde odbornik pozicije i neka mi, neka me demantuje i neka me uveri da je, da je prioritet izgradnja kolektora u Prolom Banji. Hvala. Da li se još neka javlja za reč? Stavljam na glasanje odluku o izgradnji kolektora otpadnih voda. Ko je za? Protiv. Uzdržani, konstatujem da je odluka donesena sa 18 glasova za.